talentovana Leskovčanka koja danas živi i radi u Beogradu osvojila je 6. mesto na ovogodišnjem Beosongu, ali se njena pesma Savršen kraj i dan danas može čuti po klubovima i radio stanicama. Kao najavu albuma koji se očekuje naredne godine, Aleksandra je predstavila svoju novu pesmu Pauk. Zadovoljna je i svoju radost ovoga puta podelila je zajedno sa nama. To je pesma poput, da kažem, nekih starijih Severininih hitova koji dan danas traju. Mislim da je ona onako bila verovatno inspiracija autorima. Autori su Andrej Jakšić i Marko Kon, tako da ovom prilikom ih pozdravljam. I potpuno je prilagođena mom senzibilitetu, ja sam je otpevala onako na jedan svojstven način. Uskoro će novu pesmu i ekranizovati, a dok se to ne desi, ona mora da ostane u dobroj formi i da svoju kondiciju održava. Eto, nadam se da će i ova pesma proći kod publike kao prve dve, a spot planiram sledeće godine, tako da imam dovoljno vremena eto, da vežbam i svoje zdravlje, i svoje telo i svoj duh. Ona svoju kondiciju održava kako za nastupe, tako i zbog zdravlja. Stoga smo je zatekli u Happy Fitness studiju, gde je sa instruktorkom Bojanom Matić na Power Plate-u vežbala ujedno igrajući i trbušni ples. Pa možemo samo misliti kakav će njen naredni spot biti. Jako sam zadovoljna, bilo mi je zabavno, delotvorno, osjećam se stvarno kao da sam trčala pola sata, a zapravo bila sam na jednom mestu i mašina odradila svoje. Svakako, treba da zategne mišiće, već smo se dogovorili kad nastavimo ove treninge, napravit ćemo malo jači trening za donji deo tela. Voli ples, tako da ćemo raditi u ritmu trbušnog plesa. Aleksandra nam otkriva da je kombinacija vežbe sa plesom jako prija. Ja bih još, meni je ovo malo. Aleksandra je vrlo zadovoljna, tek ćemo videti za mesec dana. Kad se radi na power plate-u, onda još imamo jače dejstvo na telo.